Pošto je iz opravdanih razloga najpre nekoliko puta odložila veliko muzičko druženje sa fanovima, Zorica Brunslik konačno će stati pred svoju publiku 28. juna na Tašmajdanu i ne krije uzbuđenje koje ima već danima. Jesam od početka organizacije i svega, u stvari od objave datuma sam uzbuđena, ali to uzbuđenje nekako raste. I evo, vozimo se i bila je gužva sad ovde da izađemo na put za za ovo snimanje i kaže Miro, ženo, ti znaš koliko je ostalo? I brojimo se, joj, pa to je malo više od dve nedelje. Pa jeste, i onda proći će, svi će da te zaborave. I onda kreće onaj ustaljeni koncert kuća, ponekad emisija i tako. Da nema ovakvih trenutaka, mislim da bi moje uspomene bile siromašnije mnogo. Mnogo je lepo da prvi put posle ovoliko decenija na estradi doživiš da imam tu rođendansku žurku. To je meni najuzbudljivije. To je nešto što... Ma, baš me briga kako ćete vi da shvatite. Meni je to nešto najlepše što mi se dogodilo u skorije vreme. Ne mogu da kažem za čitavu karijeru, ali u skorije vreme nešto što mi je Mirli ovako baš priredio. Na poslednjem koncertu koji je imala u areni, do samog izlaska na scenu družila se sa novinarima i samo 20 sekundi joj je trebalo da bez treme izađe pred publiku. Tako će biti i sada. Znači, ništa se tu ne menja. Ja prema vama ostajem uvek pristojna, kulturna, odgovaram na sva vaša pitanja, a vama svima i dalje to prepuštam i ostavljam vašoj savesti. Mnoge mlađe kolege javljaju se sa pitanjem koji je recept za uspeh. Jer recept za uspeh mislim da ne postoji, mislim da postoji neki zaštitnik od ozgo koji ja sam u tom trenutku prošla kad je on posipao prašinu sreće ili uspeha ili već kako god hoćete da formulišem. Ja to tako to doživljavam i mi se to tako sviđa da vam kažem. Njen emotivni partner, harmonikaš Miroljub Aranđelović Kemiš, joj svake godine za rođendan sprema poklon iznenađenja, ali je sada sve to u najstrožijoj tajnosti. Ma ne, kako? To je, kako kaže ona poslovica, ko zmija noge krije. Državna tajna. Ma nije državna tajna, daleko od toga. Tako da, a u stvari toliko je to nebitno. U ovim godinama ja sam sve što sam želela dobila, ako mislite na materijalno, a na nešto drugo, mislim da se to sprema za njegov rođendan. Da će onda u stvari biti vremena da se malo predahne, jer nas posle ovog koncerta na Tašmajdanu čeka velika turneja čitavog leta, tako da nešto ne može to, mirna sam na tu temu, a što se poklona tiče, ja zaista sve sam dobila. Većina pevačica ima dilemu oko garderobe koju će nositi na koncertu, ali zahvaljujući ćerki Zlati, Zorica je to već rešila i mirno čeka 28. jun. U 5 minuta smo rešili. Kreator je došao, doneo uzorke, doneo skice, Zlata je rekla to, ja sam sedela ovako. Baš sam bila pitana. Okupljene medijske ekipe su primetile da je pevačica smršala, ali ova konstatacija je zapanjila jer iz opravdanih razloga nije ni razmišljala o dijeti. Ne, postoji situacija kada sam ja na dijeti, a sada nisam, kada sam ja na dijeti i kako mi sad se pojavimo negde u javnosti, tako njemu kažu, jok, im što si ti smršao, a ja na dijeti, a on nije. Ja sad ovako prvi put sam mislila slučajno. Međutim, kada se to nekoliko puta ponovio, kažem, tata, ti mora da njemu daš 100 evra, 100% da te to pita, jer nema šanse, mene niko ne primeti da sam smršala, niti da sam na dijeti. Ono što sam ovog puta odlučila je, pošto smo mi ležali neposredno posle početka ove godine, drugi put koronu, onda zaista sebi nisam mogla taj luksus da dozvolim u ovim godinama da se bacim na neku rigoroznu dijetu, ne znajući da će biti ovaj koncert. E onda kad se na jedan put je preko noći nestala korona i sve nestalo i sve je dozvoljeno, onda sam toliko bila srećna da nisam, želela sam da uživam u svakom trenutku i verujte mi da uživam u ovom trenutku sa vama.
a ne da se mučim kući sad ponovo one dijete, pa nemoj da jedeš, a kome ja se sad to spremam? Ko od vas će mene da doživi kao dobru ribu? Niste me doživjeli kad sam imala 30, 40, sad sa 67, samo kaže jedna fina negovana gospođa, je li tako?